Iva pokazala pravo lice, psuje i viče. Grgurićeva iznela prljave tajne svojih cimerki. Neće više da bude budala. Iva Grgurić iznala je šokantne detalje o svojim cimerkama u vezi higijene i pokazala da nije tako naivna kao što su mnogi mislili. Šopićeva nije mogla da prećuti zbog svega što je Grgurićeva izgovorila na njen račun, a onda su usledile žestoki udarci koji nimalo nisu ličili na Ivu. Ko si ti, pitala je Šopićeva. Šta te boli kurac ko sam ja, rekla je Iva. Šta vas istina boli? A kada svi idete na Ivu, to je okej. Sada vas sve boli. Sklanjate hranu pored jastuka, kreveta, bunkera, prljavog veša, počela je Iva. Trebalo bi da je pohlepna osoba Nataša, jer pokupi hrane za 5 ljudi. A onda ona najebe. To sam isto radila i ja. Iva kada pravi palačinke, tad sam okej. Niko se ne seti da kaže da sam ja dala, nego samo kada prodam. Kada sam prestala da kuvam i budem budala, tada ste svi našli da mi uterate, rekla je Iva.